Gospodin gradonačelniče, ja obično na početku pokušam da oslikam stanje u kojem se nalazimo. Ja već duže vremena pokušavam preko vašeg kabineta da obezbedim razgovor i kad čovjek se zainteresuje o nečijem radu ili kad pokuša da sa nekim razgovara, onda tek vidi u kakvom je poslu i koliko obaveze ima. Prošle godine na kraju smo konstatovali kako je godina bila teška, ali je bila izuzetno uspešna. I tada smo konstatovali da je to bila godina vaše i lične afirmacije, ali i afirmacije ovog grada. Sad ste završili jedan sastanak. Kad završimo razgovor, idete na potpisivanje jednog ugovora. Ova godina je bila takođe složena, imala neke nove stvari, ali ja bih rekao da i što se vas tiče, lično, s obzirom na brojne susrete i tako dalje, ali i što se tiče Pirota, da smo konačno u samom vrhu kada su u pitanju i gradovi i gradonačelnici u Srbiji. Kako vi to doživljavate? Naravno se to odražava i na vas i na vaše zdravlje i na posao i tako dalje. Ja mislim da vam je ocena, koliko god bila subjektivna, ipak dobra i objektivno postavljena. Dugo radimo na menjanju mnogih stvari u gradu, od toga da menjamo infrastrukturu do promene svesti ljudi, a postepeno i uporedo i, da kažem, naporno radimo i na promene imidža Pirota u širim okvirima, dakle i u beogradskim okvirima, u diplomatskim okvirima, u bukvalno okvirima gde treba da se dobro čuje u našem gradu i mislim da smo to evo desetak i više godina postupno uradili i da smo zadovoljni, i ja sam zadovoljan. U mnogim krugovima se lepo priča o Pirotu i mnoge ličnosti, institucije, mnoge važni centri dešavanja u Srbiji su svesni da je Pirot napravio ogroman pomak napred i oni su, čini mi se, svesniji nego ljudi koji ovde žive, jer je normalno da ljudi sa strane bolje vide razliku između onoga što je bilo i što je sada, nego ljudi koji su vremenom doživljavali te promene. Još jedan utisak koji stičem na samom početku uvodu, a to je, figurativno će se izraziti, da vam je Pirot postao tesan, vama i vaše politici, da su vaši poslovi, odlasci, kontakti i tako dalje, takođe tesni, da se očekuju novi iskoraci. Čovjek uvek, nikad nije zadovoljen onim što čini. U suštini čovjek uvijek treba da radi na razvoju i svom i svoje institucije, jer ako stojite u mestu, onda u stvari stagnirate. Međutim, ne bi se složio da nam je Pirot tesan, čini mi se da se... Tesan u smislu razvoja, hoćemo još napred, na to sam mislio. Čini mi se da se dobro osjećamo u svojoj koži i ja i moji saradnici, ali želimo da napravimo pomak, to je de facto tačno. Čini mi se da je nešto uslovljeno našim aktivnostima, a nešto time što nas ljudi sada zaista više cene, pa nas pozivaju na razne forume, događaje, počeo od informativnih do toga da negde i mi držimo predavanje, da tako kažemo, svojim iskustvima. Mislim da će biti dosta dobar sastanak krajem ovog meseca u Clermont-Ferranu. Priprema se skoro dve godine. Priprema se prvi sastanak mreže, internacionalne mreže Mišelinovih gradova. Po broju učesnika i po zemljama zaista je odlično biti na tom mestu. Dakle, iz celog sveta će biti učesnici, iz Južne Amerike, Amerike, iz Azije, iz Rusije, iz Evrope će biti gradovi, iz Nemačke i Pirot među njima. Pričat će se o tome kako Mišelin u tim gradovima utiče na život, ali pričat će se i o tipično gradskim problemima, o urbanim problemima, o problemima mobilnosti, o problemima bezbednosti, saobraćaja itd. Ali najvažnije za mene je to što ćemo biti na jednom mestu gradonačelnici, ne svih, nego onih koji su se prijavili, a nije se mali broj prijavio, gradova u kojima Mišelin posluje i razmenit ćemo i iskustva i informacije i zaista je dobra ideja da se napravi ta internacionalna mreža Mišelinovih gradova koja sutra može da vam pomogne u raznim drugim stvarima.
u pronalaženju novog investitora, u nekim stvarima da se zbratimite sa tim gradovima, u razmjeni iskustava, u šta god, u zajedničkim projektima prema Evropskoj uniji i tako dalje. Dakle, Pirot se zbog Mišelina pozicionira i na karti sveta, mogu slobodno reći, bolje nego mnogi drugi gradovi u Srbiji. Mnogi drugi gradovi u Srbiji nemaju tu priliku. Vi potvrđujete moju konstataciju da idemo šire, da osvajamo nove svetove. Krećemo sad u onaj deo koji je pragmatičan, koji je svakodnevan i koji je, da tako kažem, dosta složen. Nedavno MMF završio svoj deo posla ovde u vladi Srbije, sad su parametri neki navodno utvrđeni i tako dalje. Ovde kod nas na lokalu se uveliko radi na budžetu, međutim uvek ste mi govorili da dok ne dobijete signale i informacije iz vlade, te parametre, da ne možete u potpunosti da pravite, odnosno projektujete budžet. U kojoj smo fazi? Pa dobili smo konačno uputstvo Ministarstva financije za neku budžetsku politiku i države i lokalne samouprave za narednu i naredne godine. I dobili smo određene parametre koji se odnose na povećanje masa zarada po obećanju i predsednika i premijera. Znamo otprilike koliko ćemo odvojiti novac za masu zarade, ne znamo još uvek koliko će biti transferi, ne znamo kako baš da pravilno projektujemo rast, odnosno rast bruto društvenog proizvoda u Srbiji za narednu godinu i inflaciju, ali će to biti takođe skockano, da kažem, na vreme i mi ćemo na vreme pripremiti budžet i usvojiti ga u zakonskom roku do 15. decembra. Da li će ti parametri koje usvaja vlada Srbije biti bolji, odnosno pozitivniji po lokalne samouprave odnosno na ranije? To mislim na mnoge detalje koje oni određuju. Pa rekao sam da još ne znamo koliko će biti transferi. Ono što u uputstvu piše je da se predviđa porast zarada od 5% za predškolsku ustanovu, odnosno za vaspitače od 10% se predviđa porast zarada, ali ono što nije dobro je da i dalje važi zabrana zapošljavanja, to tako piše u tom uputstvu, odnosno biće dozvoljeno zapošljavanje samo uz dozvolu komisije pri Ministarstvu finansija, tako je bilo i do sada. Ja sam očekivao da se ta zabrana, bar za one institucije i lokalne samouprave kod kojih je maksimalno broj ispod maksimalno dozvoljenog, da bude ukinuta, odnosno da bude dozvoljeno zapošljavanje. I još ćemo malo proučiti uputstva i pitati ono što nam nije jasno. Uglavnom, naše odeljenje za finansije je već to uputstvo uzelo u obradu i krenulo u doterivanje budžeta koji smo mi onako u nacrtu usvojili 15. oktobra. E sad, to je moje sledeće pitanje. Idete paralelno, rekao bih, čekate signale iz Beograda, ali vi ne gubite vreme, radi se, da tako kažem, kuva se naš budžet. Kakva je trenutna situacija i kakve su te neke prve karakteristike? Pa prve karakteristike je da nemamo nikakvih najava za veliku oscilaciju budžeta za 2018. godinu, niti da ga značajno smanjujemo, niti da ga značajno povećavamo. Dakle, bit će negde u normama i u granicama ovogodišnjeg budžeta. Imaćemo dosta prenetih sredstava iz ove godine, s obzirom da je realizacija na nivou planiranog ili nešto manje od planiranog za neke aktivnosti, kao što su aktivnost da nismo uspeli da prodamo svo zemljište koje smo planirali, ali su drugi neki prihodi bolji. Rashodi su nešto manje od očekivanih, s obzirom da neke investicije se nisu realizovale zbog raznih problema, od problema javnih nabavki do problema imovina ili projektne dokumentacije ili poništavanje javnih nabavki zbog premale ili prevelike procene. Uglavnom, stanje budžeta je dobro, trenutno danas na računu imamo 330 miliona dinara, a nemamo, ja to više puta kažem, ništa što je stiglo u valuti za plaćanje da nismo platili. Tako da budžet za 2018. godinu će biti sličan 2017. Vidjet ćemo da li možemo neke novine da uvedemo što se tiče novina u socijalnoj politici ili podršku u preduzetništvu. O tome sad razmišljamo i pokušat ćemo dakle da održimo tempo investicija, tempo podrške prema svim ustanovama i predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj i osnovnim i srednjim školama i nevladinim organizacijama, da održimo tempo podrške poljoprivredi, naravno radovi na infrastrukturalnim
na polju infrastrukture takođe moraju da budu značajni kao i do sada. I mislim da će 2018. godina biti slično 17. i 16. Dakle, dobra godina sa aspekta budžeta i gradske uprave. S obzirom na to da je još uvek rano, ali ću vas pitati za neku formulaciju. Vi ste već navikli Piroćance na kapitalne investicije, na mnogo ulaganja koja su jako bitna i iz budžeta, ali i iz drugih sredstava. Na koju će stranu Pirot kada je u pitanju dalji razvoj, kada su u pitanju te kapitalne investicije? Znam za vaše veoma ozbiljne planove. Pa mi upravo tako koncipiramo naš rad, da osnova razvoja bude budžet, a da pokušamo, i do sada smo uspevali, nadam se da ćemo i nadalje uspevati, vučemo novac za investicije i sa drugih izvora, dakle, prekogranični fondovi, fondovi prekogranične saradnje, saradnja sa ministarstvima, sa institucijama kao što su Putevi Srbije, kao što su konkursi ministarstava, kao što je Kancelarija za javno ulaganje. Ove godine smo imali dosta dobru saradnju sa Kancelarijom za javno ulaganje. Obnovljena je škola Mladost, obnovljena je škola 8. septembar, radi se dvorište u školi 8. septembar, potpisali smo ugovor za obnovu dvorišta u osnovnoj školi Dušan Radović, zbog vremenskih uslova verovatno će to biti odloženo za narednu godinu. Očekujemo značajne investicije iz Kancelarije za javno ulaganje sledeće 2018. godine u školi Sveti Sava i u gimnaziji. Tu će sigurno biti više od 150-200 miliona ako pogledate ukupno, s obzirom da je gimnazija veoma zahtevna za rekonstrukciju. To je objekat i dosta star, drugo je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika. I ono što je najbitnije, što sam već nekoliko puta najavljivao kroz medije, kompletna rekonstrukcija bolnice koja će koštati blizu milijardu dinara. To je verovatno najzahtevnija operacija na infrastrukturi u gradu u poslednjih 30 godina, jer sve infrastrukturne radove koje smo radili merili su se najviše sa 4-5 miliona eura deponija ili bazen. Ovo već je 10-12 i više miliona eura. Sve iz para budžet? Sve iz para Kancelarije za javno ulaganje. Ono što ćemo mi zajedno sa bolnicom snositi su troškovi pripreme dokumentacije i to je sad dosta veliki zalogaj za rukovodstvo bolnice i mi ćemo davati nadzor nad izvođenjem objekta. Od radova koji ćemo finansirati direktno iz budžeta, naravno da ćemo nastaviti započete aktivnosti na uvođenju kanalizacije u selu Izvori Berilovac, rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, mnogo asfaltiranja će sigurno biti u 2018. godini. Očekujemo obnovu nekih fasada, sređivanje trgova, trotoara, ulica. Biće dosta radova. Vraćam se na budžet za 2018. što se tiče čisto finansija. Ta leva strana, kako ja zovem, odnosno prihodi, čekate transfere, kako će izgledati. Naravno, privreda će takođe svoj deo dati. Što se tiče taksi, hoćete li nešto što se tiče tih nameta na građane menjati? Nećemo povećavati takse, osim ono što moramo, a to je da utvrdimo nove poreske osnovice. One se utvrđuju svake godine u zavisnosti od prometa nekretnina, to valjda ljudi već znaju. Zone koje smo ustanovili uzimamo od poreske uprave i od notara koje su prometi vršeni, prometi za kuće, za stanove, za građevinsko zemljište, za poljoprivredno zemljište i na osnovu tih prometa utvrđujemo osnovne cene i poreske stope i vršit ćemo neko malo preuređenje tih zona. Dakle, uvrstit ćemo još jednu zonu koja je u širem gradskom jezgru i neke ulice ćemo prebacivati iz četvrte u treću, iz treće u drugu zonu. Ako vi pogledate uređenje grada oko bazena, oko senjaka, oko hale, vidjet ćete da su mnoge ulice nepravedno u četvrtoj zoni i da plaćaju isto neki porez na imovinu kao što plaća kuća u Prčevcu ili u Rogozu, a ipak ima mnogo bolje uslove, pa ćemo to nešto menjati. Inače, i to će se sigurno odraziti na neki blagi porast poreza na imovinu, inače nešto krucijalno nećemo menjati. A i to što se odražava, gledat ćemo da na nivou godišnjeg porasta ne bude nikakav veliki udar za kućni budžet, nego da to bude, ne znam, od 500 dinara do 1500 godišnje, znači ukupno
povećanje poreza na imovinu, a inače porez na imovinu se plaća u četiri rate. Stavljam tačku na priču o budžetu sa dva pitanja. Možete li u ovom trenutku da kažete koliko bi otprilike iznosio budžet za 2018. godinu ili da vas time ne opterećuje? Pa, ne mogu da kažem u paru, ali tu očekujemo negde oko 15-16 miliona eura, možda i nešto više. Vidjet ćemo, pravimo analizu prihoda i budžet za 2017. se dobro ostvaruje, pravimo analizu šta se to ostvaruje više od projektovnog da bi ga eventualno uvrstili u 2018. a šta je to što se ostvaruje manje od projektovnog da bi to korigovali i imamo li neke vanredne prihode kao što su prodaja zemljišta koje nismo realizovali u 2017. a možda hoćemo u 2018. Ja sam na početku rekao da je Pirot primer po mnogo čemu u Srbiji i za kraj što se budžeta tiče pratimo da su mnogi gradovi dobili značajna sredstva od vlade Srbije kako bi mogli da izađu na kraj. Vi ste rekli da u ovom trenutku imamo 300 miliona na računu. Kako ćemo isploviti, da tako kažem, kad je ovaj budžet za 2017. u pitanju? Pa rekao sam, isplatit ćemo sve obaveze koje imamo. Imamo i neke vanredne sudske troškove iz ranijih perioda koji se odnose na izgradnju struje prema Jabučkom novištu, isplatit ćemo i to. I imat ćemo značajan iznos prenešenih sredstava u 2018. Ja očekujem da ovoliko koliko je na računu, nešto možda malo manje, ali na nivou 2 miliona evra ćemo sigurno preneti u 2018. kao prihod iz 2017. E sad o nekim praktičnim stvarima. Uveliko se govori o elektronskoj upravi, vi ste u naredu, nared je to inicirao bez obzira koliko su neki drugi političari zamerili premijerki da kada je pohvalila da je NALED u stvari bio začetnik i elektronske uprave i još mnogih nekih novina kada je u pitanju rad lokalne samouprave. Koliko ste zadovoljni načinom na koji su vaši ljudi ovde prihvatili sve te poslove i da li ste nekad ljut da se kasno nečemo? Ja moram da kažem da sam u zadnjih nekoliko godina promenio stav prema gradskoj upravi u smislu da ih podržavam u zahtevima jer vidim da su ljudi iscrpljeni, nemaju motivacije više da rade, plata im je zamrznuta već nekoliko godina, smanjuje se broj izvršioca, ne možemo da podmladimo kadar i ljudi zaista nose veliki teret i veliki posao, a stalno se očekuje više od njih. Dakle, hoću da stane malo u zaštitu ljudi koji rade, nama je potrebno podmlađivanje i promjena strukture. A zahtevi javnosti, vlade i međunarodnih institucija su sve veći i veći. A šta god da zamislite od reformi, sve se završava na lokalu. Usvaja vlada, to je tačno, usvaja zakonska rešenja, ali, ne znam, iskustva govore da preko 70-80% poslova se završava na lokalu. I ta čuvena elektronska građevinska dozvola se završila na lokalu i kod radnika lokalne samouprave. Treba obučiti te radnike, treba ih motivisati, treba ih podmladiti, treba ih malo dopuniti stručnim kadrom, a sve to u ovom trenutku nemoguće. Ako vam kažem da mi iz nasleđa, jer je nekad grad funkcionisao tako, ne samo grad Pirot, nego i mnogi drugi gradovi, Leskovac, Beograd, ne znam, Loznica kao moderni gradovi, tako što ste na terenu imali veliki broj mesnih kancelarija, šefova mesnih kancelarija, jer su mnoga rešenja, mnogi upisi bili ručni, zamenici šefovih mesnih kancelarija, mi imamo 17-18 kurira u mesnim kancelarijama, uračunom tu i šefa mesnih kancelarija. Mi ćemo pokušati da u 2018. godini internim konkursom te ljude rasporedimo u druge službe i u druga javna preduzeća, da stimulišemo ljude da putem socijalnog programa odu iz javne uprave, da bi stvorili prostora za mlade ljude i za obrazovane ljude. Zamislite vi kada bi umesto ovih 17 kurira zaposlili 10 visoko obrazovanih kadrova i kada bi po prostoru koji imamo zaposlili još negde 10, mi bi imali 20 mladih ljudi koji bi nosili upravo sve to što se od nas očekuje, i elektronsku upravu, i modernu upravu, i ljubaznu upravu, i mladu. I to, čini mi se, bez novog zapošljavanja i bez stalne neke edukacije ne možemo da napravimo veliki korak napred. Mi učestvujemo u jednom pilot projektu upravljanje ljudskim resursima, da pokušamo da našu javnu upravu, gradsku upravu, javne službe na teritoriji grada Pirota učinimo modernim i sa postojećim kadrom koji imamo. Da svakog postavimo na najbolje odgovarajuće mesto kao što to radi trener u nekom sportskom klubu
da ih motivišemo. Često motivacija i ne mora da bude novčana, ali često i jeste novčana. I srž svega je ipak da nam je potrebno podmlađivanje, a to bez novog zapošljavanja u trenutku nije moguće. E sad, nisam malo pretpostavio to pitanje, kada su u pitanju i IPA program, i programi sa ministarstvom, i vaši programi, vaši projekti, privršava se ova godina, neki projekti iz IPA programa su u toku, sa ministarstvom takođe. Kakvu ocenu dajete, koliko ste zadovoljni sa tim u odnosu na očekivano? Nekim projektima smo prošli kod IPA na konkursu, sa nekim nismo, ali ovo što smo prošli, ovo je dobro. Da, pa mi smo najuspešnija opština u dobijanju i prolasku tih IPA programa, odnosno to su programi prekogranične saradnje. Mislim da smo najuspešniji po tome, zbog toga što imamo dobar budžet za sve to, mi smo sposobni da iznesemo predfinansiranje, za što mnogi nisu. Šta je preduslov? Što je preduslov, dakle morate da odvojite novac, da realizujete aktivnosti, a posle da tražite refundaciju. I da imate spremljene projekte i dobar tim. I drugi, taj važni uslov jeste da imate ljude koji će to sve iznesti. To je, bukvalno se nadovezujem na ovo što sam pričao. Mi smo tu kroz taj IPA projekat i program prekogranične saradnje nekoliko timova u sportskom centru pre svega, u našem kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, u Centru socijalni rad i u Domu kulture obučili i oni mogu da sprovode programe, ali mogu da apliciraju za nove. Upravo je to što sam i rekao oko elektronske gradske uprave, oko i uprave, kako se moderno kaže. Znači, morate da imate ljude i ti ljudi se ne stvaraju lako, nego nekoliko godina. I oni moraju da imaju motiv da rade u javnoj upravi. Sve je to povezano i ja sam nestrpljivo čekao da konačno kažu da je skinuta zabrana zapošljavanja, da se nešto poboljša materijalni status javne uprave, ali povećanje od 5% je, da kažem, prihvatljivo, mada bi moglo da bude i veće. Kada smo govorili malo pre o punjenju budžeta, pomenuli smo privredu kao jedan od značajnih izvora. Više niko, pretpostavljam, u ovom gradu ne može da zameri ni lokalnoj samoupravi, ali i sveukupno kada je u pitanju upravo ta oblast. Na nedavnom sajmu zapošljavanja je objavljeno da je Pirot imao prošle godine 7175 nezaposlenih, a da je na dan 39. ove godine cifra 6477. Najpre to prokomentarišete, pa ću vas onda pitati dalje. Ono što je još veći problem je da je struktura tih nezaposlenih lica da su mahom neobrazovani ili slabog obrazovanja, što jeste problem dugoročni i dugo traje. U prevodu, oni koji imaju slabo obrazovanje najteže nalaze posao. Oni koji imaju veće obrazovanje nalaze bolje i brže posao, a se ohrabre da se upuste u neku sopstvenu inicijativu, preduzetništvo i tako dolaze do posla. Mi imamo razne mere za stimulaciju zapošljavanja i mladih i privatnih lica, ali nesumnjivo je da imamo i problema u privredi. Lokalna samouprava, bez lažne demagogije, koliko god je neko optuživo ili nagrađivo za to, se bavi pre svega infrastrukturom, javnim preduzećima, da ljudi imaju zdravu pijaću vodu, da imaju tople stanove, da nam deca idu u pristojne škole, u pristojni vrtić, da imamo dobru zdravstvenu negu kroz dom zdravlja, a posredno mi ipak pokušavamo da kreiramo ceo taj ambijent da se u Pirotu radi, zapošljava, stvaramo industrijsku zonu, imamo dobru saradnju sa slobodnom zonom, sa postojećim privrednicima, učestvujemo u kreiranju ambijenta kroz pravljanje infrastrukture, kroz dovođenje tamo gde treba i struje, i vode, i puta, mnogo nam je značajan i koridor. Dakle, tamo gde nismo direktno zaduženi, učestvujemo kroz sve ove radove i to ima efekta. Ima i problema, mislim da su trenutno dva problema u Pirotu izražena. To jedan je na putu, čini mi se da se reši, to je privatizacija 1. maja i očekujem da firma italijanska koja je kupila Hamuru značajno unapredi kapacitete u tekstilnoj industriji. I drugi problem koji je dosta težak i za koji će biti dosta napora i rukovodstva i sindikata i države jeste kako da Tigrade opstane, u kojoj formi će opstati. I kažem, iako mi to direktno zaduženje nije, možda je to više
zadruženja onih koji vode Tigar. Ja sam učestvovao u razgovorima i sa premijerkom i u delegaciji poseti ministru Kneževiću. Siguran sam da će država pomoći, ali još veliki posao je pred sindikatom i pred rukovodstvom da naprave održiv sistem za Tigrade. Održiv sistem u smislu organizacije, održiv sistem u pogledu ljudstva. Sa ministrom smo dogovorili finansijsku pomoć Tigru i do kraja ove i početkom sledeće godine, i to direktnu finansijsku pomoć i za sirovine, ali i pomoć za realizaciju socijalnih programa. Ali velika stvar će biti na dogovoru sindikata, ljudi koji tamo rade i rukovodstva, kako da oni zaokruže celinu da Tigar i dalje posluje, da se oslobode balasta koju su imali, i to mislim da je glavni problem trenutno Pirota. Oni koji su bili na sajmu zapošljavanja kažu da nikada veća nije bila gužva, ali da se nikada do sada nisu pojavili tako ozbiljni, da tako kažem, ponuđači posla, ako mogu tako uslovno da ih nazovem. I Miroljo, i Merkator traži, Vojska Srbije takođe, dakle, sve to će brat bratu uzeti, sigurno zaposliti negde oko 1000 ljudi. Ja se nadam da će ta cifra zaista takva biti u 2018. Mada je možda i pretenciozna. Vidjet ćemo kakve su ambicije italijanskog investitora. Dakle, razumeo sam da se cifra kreće u 2018. za zapošljavanje oko 500 ljudi. Oko 500. Sve ostalo će biti ovako kako ste vi rekli. Mi očekujemo otvaranje nekih trgovinskih lanaca u Pirotu. Nekima se činilo da Pirotu to ne treba, sada se pokazuje da to treba, da mi imamo dosta i turista sa strane koji ovde ostavljaju novac, da takođe oni posredno i neposredno kreiraju nova radna mesta u oblasti ugostiteljstva, turizma, trgovine. I podaci koji unazad nekoliko meseci govore o prosečnoj zaradi u Pirotu, govore da smo mi u vrhu Srbije po prosečnoj zaradi, što me takođe raduje. Kao što nije bilo lako promeniti svest ljudi i infrastrukture, ovo je bilo takođe teško menjati. Ja sam potpuno svestan da ima velikog broja zaposlenih u Pirotu koji su ispod republičkog proseka, kamoli ispod pirotskog proseka koji je veći od republičkog, kao što su radnici u trgovini, radnici u tekstilu, radnici nažalost i u vašoj branši, ali ima i dosta velikog broja ljudi koji su daleko iznad proseka republike i prosek zarada u Pirotu je zaista veći. Kad vam podaci kažu da smo mnogo 30-40% bolji od Niša, kad smo bolji od Kragujevca, kad smo bolji od Novog Sada, kad smo negde u rangu sa nekim beogradskim opštinama, onda ti podaci kazuju mnogo, ne samo Pirotčancima, nego i ljudima van Pirota. Malo pre ste pomenuli trgovinske lance, što je veoma bitno. Kod nas u komšiluku Roda već napreduje i jedan od investitora je rekao da će otvaranje biti 17. decembra, uslovno, naravno. Tamo kod Gazele se čisti onaj prostor, ja imam informaciju da stiže Lidl. Da, tačno je, dakle, Roda se otvara i ja imam te nezvanične informacije 17. decembra, što će uposliti nekih 30-ak Pirotčanaca, pružiti veću konkurenciju za kupovinu pirotskim trgovcima ili ljudima koji žele da kupi nešto u Pirotu, takođe i ljudima iz inostranstva, a tamo pored Gazele, koliko ja znam, to je privatno zemljište, izvršena je akvizicija i kupovina zemljišta, a mi smo preuzeli obavezu da uradimo gradsku saobraćajnicu, dakle ne radimo ni za Lidl, ni za privatni investitor, nego gradsku saobraćajnicu, jer je to imovina grada, i da rešimo kišnu kanalizaciju. Trebali smo već ove godine to da radimo, ali je naša direkcija usklađivala projekat sa projektom izgradnje Lidla, pošto će oni verovatno to početi sledeće godine i mi ćemo to uraditi sledeće godine. Mi radimo projekt u okviru projektnog finansiranja, temu o selu, radimo kružni put, razgovaramo sa meštanima. Nema sela i nema čoveka koji nije pohvalio i nije rekao da je sada sve drugačije što se tiče infrastrukture. E sad, što se tiče inicijative poljoprivrednika, to ide malo teže. Vaša ocena vašeg odnosa lokalne samouprave prema poljoprivredi i što se tiče poljoprivrednika u užem smislu i što se tiče kompletne infrastrukture, gde ste poodmakli dosta? Što se tiče infrastrukture, mislim da nema sela gde nešto nismo uradili. Možda su neka sela kao što je na krajnjim obodima
Pirotske opštine, ne znam, Cerevdel ili Pasjač ili Sinja glava su donekle ili potpuno zaboravljena, ali stići ćemo i do njih. Sva druga sela, ima ih preko 70 na teritoriji grada, nešto smo uradili. Ili voda, ili put, ili snabdevanje električnom energijom, ili javni prevoz, ili pomoć mesnim zajednicama, ili obnova crkava. Svuda smo nešto uradili. Što se tiče pomoć poljoprivrednim proizvođačima, mislim da smo u odnosu na budžet sa kojim raspolažemo, da imamo jedan od najvećih agrarnih budžeta u zemlji. Možda se sa procentom budžeta samo uporede neke vojvođanske opštine, ali imamo mnogo veći budžet nego Niš, koji je mnogo veći grad od nas. Ja mislim da čak imamo i od Beograda veći, iako je Beograd 30 puta veći od Pirota. Naš stav je bio da pomognemo poljoprivredne proizvođače kroz subvencije i druga važna pomoć je kroz subvencije kamata za kredite koje oni podižu, a subvencije se odnose na čitavu paletu poljoprivrednih proizvoda i uopšte nisu male pare, to ulažemo iz godine u godinu i mislim da se poljoprivreda u Pirotu ozbiljno oporavila tim ulaganjem. Nameravamo i dalje da uložimo, to nije kraj, i počeli smo čak i da privlačimo velike neke, ili će biti u budućnosti to velike investicije iz oblasti poljoprivrede. Sada kada je bio konkurs za izdavanje u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, ozbiljne licitacije su se dešavale i vidim da su ljudi raspoloženi da ozbiljna sredstva ulažu u poljoprivredu u pirotskom kraju i to me raduje. Razgovarao sam skoro sa direktorom veterinarske stanice i on mi takođe kaže da kroz posao koji oni rade i kroz podatke koje oni prate se vidi značajan porast grla stoke na teritoriji Pirota. Vidim inicijativu ljudi da pokreću sopstvenu proizvodnju za preradu i mleka i mesnih proizvoda, što me takođe raduje. I kažem, posle nekoliko godina, neću da kažem stagnacije, nego ljudi su jednostavno obnavljali sebe i svoje poljoprivredna gazdinstva, sad je počeo neki blagi porast i to očekujemo i u narednim godinama. Poljoprivreda je vrlo važan faktor za nas, mi smo tradicionalno stočarski kraj, jer mislim da... Jel se nalazi u vrhu vaše politike, vašeg interesovanja? Da, jer mislim da možemo da apsorbujemo veliki broj ljudi koji su slabo plaćeni ili oni koji nemaju posla, da kroz bavljanje poljoprivredom mogu da dođu do značajnih finansijskih resursa. Na početku razgovora smo rekli da je Pirot se probio među gradove u Srbiji, vi ste pomenuli javno preduzeće, ali ću vas zamoliti samo da razdelimo i izdvojimo i vodovod, i komunalac, i toplana, i sportski centar, svi su svojim projektima, da tako kažem, iskočili i ima ih u Srbiji. Pa kad je konkurencija u gradu, što se tiče javnih preduzeća, probuđena da svako radi dobro i da svako ima ambiciozne planove, onda se to oseti i na terenu. I svako od ovih, svako preduzeće ima svoj ambiciozan plan koji je realizovao u toku 17., 16., 15. i koji nas očekuje u toku 18., 19. i nadalje. Dakle, i vodovod, i komunalac, i toplana, i direkcija, i regionalna deponija, i sportski centar, i dom kulture, svi imaju planove i svi imaju podršku lokalne samouprave, a plus tražimo podršku sa strane, kao što neko. Izdvojit ću samo dva detalja. Fabrika vode će biti skoro i već se spremate za fabriku za prečišćavanje vode, to je vodovod. I drugi detalj koji je jako bitan, a to je da sveukupno je odnos prema javnim preduzećima dosta značajan. Za vodovod završen je tender za malo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda za selo Izvor. Trebalo bi vjerojatno da se odredi izvođač. To nam omogućava da krenemo u ozbiljnu izgradnju kanalizacione mreže za Izvor i Berilovac, koju očekujemo u toku 2018. A za rekonstrukciju crpne stanice Berilovac je objavljen međunarodni tender, da, s obzirom da je vrednost radova 1 milion eura, i to se takođe očekuje u 2018. godini. A ono što radimo i što dugo najavljujemo sa KfW bankom i sa Nemcima, to je centralno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda za grad Pirot. Imamo najave, sad kad su bili ljudi, kada smo posetili 8. septembar i uspešan projekat prelaska na biomasu što se tiče grejanja 4 škole, ljudi iz ambasade su nam rekli da će u prvoj polovini 2018. godini
konačno početi da se radi studija i projekat, a da će krajem 2018. da se objavi tender za izradu postrojenja, da ćemo ga u 2019. dobiti. Ja se nadam da ćemo taj rok ispoštovati i mislim da ćemo izgradnjom postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda postati jedna od prvih, hajde da ne kažem prva, ali jedna od prvih opština ili gradova na teritoriji Srbije koja što se tiče ekologije zaokružila sve ono što Evropska unija od nas traži. Pomenuli ste malo pre 8. septembar, vi ste tom prilikom kada ste posetili rekli da ćete nastojati da i energana Senjak promeni pogonsko gorivo, da dobije biomasu, a da Bože zdravlje jednog dana kad stigne gasova, zašto da ne imamo i to? Biomasa je podcenjena kod nas u Srbiji. Kad kažemo da se grejemo na drva, ljudi bi se kao nešto smeju, a Austrijanci i Nemci i drugi narodi u zapadnoj Evropi uveliko vrše substituciju, odnosno zamenu kotlova na mazut kotlovima na biomasu. Pogledajte, biomasa nije ništa drvo, ništa drugo nego drvo koje se samelje kroz pelet ili kroz finu sečku i sagoreva. Mi sa resursima Stare planine ne bi trebali da razmišljamo ni o čem drugom nego o biomasi. I sigurno nam je namera da projekat zamene kotlova u kotlarnici, one energani Senjak na biomasu sprovedemo u narednom periodu. Namerno smo išli na 4 škole da vidimo kako će grejanje tamo biti, da razumerimo sebe i one koji sumnjaju u celu tu priču, i odnosno da vidimo koliko je to dobro. Sada kada vidimo kako to funkcioniše, da su tu novi savremeni kotlovi, da je grejanje automatizovano, da vi možete preko pametnog telefona da upravljate grejanjem u 4 škole, kada mi škola kažu da je grejanje više nego dobro da treba da se smanji, mi imamo dobre preduslove da razmišljamo da to radimo u energani Senjak. To je dakle prvi razlog što želimo da uvoznu komponentu mazuta koja je dosta skupa, koja je berzanska roba i koju ne znamo da ćemo imati ili nemati i po kojoj ceni zamenimo, a druga, možda čak i važnija, je što ćemo novac umesto nisu davati našim sugrađanima. Jer ideja je da jednog trenutka objavimo javni poziv, da kažemo koji su naši uslovi, izvolite da opremite sečku, a to će otvoriti nova radna mesta. Evo, to što sam rekao oko energane, odnosno 4 kotla na biomasu u 4 škole, lokalna pirotska firma im doprema sečku, ona za to mora da seče šumu, neko to mora da obrađuje, neko to mora da radi, otvrate onako seriju novih radnih mesta. Malo prije ste pomenuli, u stvari na početku, adaptaciju bolnice. Gradska uprava ulaže dosta kada je u pitanju zdravlja naših ljudi, ali i finansira upošljavanje lekara, brine o selima kada su u pitanju i apoteke, i ambulante i tako dalje, pa da i to zaokružimo. U našoj nadležnosti je dom zdravlja i apotekarska ustanova. Nažalost, ne finansiramo više upošljavanje novih lekara, jer su nam to, da kažem, rekli da to nije naš posao, iako evidentno fale lekari i ima dosta nezaposlenih. Finansiramo specijalizacije u okviru doma zdravlja, finansiramo dobrovoljne specijalizacije za ljude koji žele da se specijalizuju. Naravno, to je u saradnji sa i domom zdravlja i bolnicom. Bolnicu smo uvrstili u nekoliko programa prekogranične saradnje i dobili su odličnu opremu, mislim da takođe, baš što se tiče dečijeg odeljenja i hirurgije i porodilišta, da je bolnica više nego dobro opremljena, ali moramo da uložimo edukaciju kadrova. Kadrovi su oni koji pokreću stvari na bolje, ali u suštini mislim da zdravstvena briga o zdravstvu stanovništva grada Pirota je dobra i u granicama sa onima, ako se uporedimo sa državom, možda čak i bolje u granicama, sa onim sa čim raspolažemo. Socijalna politika imaju u novom budžetu svoje mesto? Pa, apsolutno. Dakle, što se tiče socijalne politike, gledamo da pomognemo i mladima. Ako ste imali prilike, čuli ste kad smo imali posetu iz kabineta Slavice Đukić-Dejanović, koja se resorno bavi demografijom i natalitetom, sve pohvale i činjenicu da smo čak i tu napravili napredak i u ovim uslovima ima više dece. Ja očekujem da početkom godine, kada tradicionalno posećujemo porodilište, čujemo neke brojke koje nas ohrabruju posle dužeg vremena.
naravno i onaj deo stanovništva koji nema sobstvene prihode, kojima je potrebna pomoć za lečenje, stari, sve ima i u budžetu za 2018. godinu. Nikakve socijalne mere nećemo uskraćivati, možda ćemo samo menjati ciljnu populaciju ukoliko smo videli, a to je zadatak odeljenja za van privredu, mojih pomoćnika za van privredu, Crvenog krsta i Centra socijalni rad, da nam ukažu da li su te mere koje smo do sada sprovodili dale efekta ili možda neke druge mere treba da sprovedemo koje će dati bolje. Ustanove u kulturi u ovoj godini i šta se događa sa Domom vojske? Sa Domom vojske se, nažalost, još uvijek ništa ne događa. Želimo da uradimo kvalitetnu projektnu dokumentaciju. Dosta je zahtevan osmišljavanje projektnog zadatka i nalaženje novca za saniranje Doma vojske. Ne znamo još što da radimo ni sa onim prostorom gde je ranije bio restoran Doma vojske, sa malom salom, sa velikom salom koju smo pokušali da gurnemo kroz prekogranični projekat. Dom vojske nam je jedan od zadataka. Jer to može javno-privatno partnerstvo? Pa može, ali javno-privatno partnerstvo dosta drugo traje. Po zakonu o javno-privatnim partnerstvima vi imate projekat... Evo, ovi je 15 godina, je li tako? Molim? Ovi su 15 godina za grejanje. Oni su dobili, ali sam do potpisivanja ugovora je proteklo 3 godine. Da. I dobro je što je javno-privatno partnerstvo regulisano zakonom, ali ono što, što nije dobro, gde mi vidimo prepreke, što dosta dugo traje. Naravno, neću da vas pitam da vi ocenjujete medije, to nikada ne činite, ali kakva će biti situacija kada je finansiranje medija u 2018. godini, jer ruku na srce da nije projektno finansiranje medija ne bi mogli živi u Pirotu. Pa mi smo bili pioniri u projektnom finansiranju medija. Tako je. U Srbiji nastavit ćemo to, vidim da se u javnosti dosta vodi polemika oko procenata u odnosu na ukupno zahvatanje iz budžeta prema medijima, da, govori se o 2% od ukupnog budžeta. Ja mislim da nećemo smanjivati novac, to je sigurno, a problem je što se sve više medija van Pirota javlja na naše konkurse i što su komisije, a vi to znate dobro koji se bavite medijima, mi formiramo komisije koje su potpuno nezavisne, u prošlosti imale sluha prema tim medijima van Pirota. Nadam se da će... A mi nikada nigde nismo prošli u nekom drugom gradu. Nadam se da će ipak biti dovoljno para da mediji u Pirotu opstanu, jer su definitivno važni za funkcionisanje jednog grada. Evo, gledao sam polemike oko gašenja vranskih novina. Da. Dva su gledišta, jedni kažu ako nemaju para ne more da funkcionišu, a drugi kažu mora vlada da pomogne da bi funkcionisali zbog informative. To su otprilike slaže i sa našim viđenjem stvari. Kod nas je Radio Pirot propao zato što bi je bilo zainteresovanih lica za kupovinu, ali mislim da smo ipak mi medijsku sliku grada održali da postoje različiti izvori finansiranja i različiti izvori informacija i da ljudi mogu da prime informacije dobre iz Pirota. I javno kažem, ruku na srce, nikada nije bilo pritisaka od strane gradske uprave, tako da zaista možemo slobodno funkcionišemo, ovo kažem javno, sa punom odgovornošću i iskustvom. Ta priča o pritiscima je, čini mi se, iz redova onih koji misle da bi trebali da budu više zastupljeni u medijima, a nemaju šta da kažu, niti argumente, niti aktivnosti, tako da, ne znam, ta slika će uvijek biti bipolarno, neko će pričati da je dobro, neko će pričati da je loše. Sad o jednoj oblasti koja je na kraju, ali koja je postala dosta složena, radi se o sportu. Pirot ima izuzetno dobre rezultate u ekipnim sportovima, ima izuzetno dobre rezultate i u pojedinačnim sportovima. Međutim, ja sam pravio jedan komentar, imam utisak da bi trebalo uvesti više reda kada je u pitanju finansijsko poslovanje, trošenje novca, uzimanje para privatnih sportova od roditelja i tako dalje i tako dalje. Vi imate sportski savez koji bi možda tu trebalo da ima veći uvid i možda treba pooštriti neke kriterijume u smislu ko koliko daje svoj novac, a koliko za to dobija od gradske uprave. A u sportu nikad dovoljno para. Ja mislim da je sport u Pirotu dosta razvijen zbog toga što smo mi upumpavali dosta novca u sport unazad 10 godina. Tako je sport opstao, tako se i omasovio, tako se i proširio. Slično neka priča kao i sa medijima. Da nismo bili
mi iz grada da upumpamo novac u medije... Ne bi bilo sportu. Pitanje ko bi opstao, pitanje ko bi opstao i u sportu. E sad, kako se ljudi dobijaju da, i koliki su članarine i kako se dobijaju da imaju eksterne izvore, nismo baš, da kažem, puno zaduženi da ih kontrolišemo. Ali, mislim da je način finansiranja sporta što se tiče dobijanja novca iz budžeta grada i što se tiče funkcionisanja Sportskog saveza dosta uređen. Tražimo im izveštaje godišnje, tražimo im planove, kontrolišemo način trošenja naših para, potpisujemo ugovore i čak ni revizija koja je za sve imala neke primetbe za taj način finansiranja, za tu oblast nije imala nekakve primetbe. Ono što želim da kažem da je sport pravi ambasador, kada je u pitanju Pirot, imam Uroša Mijalkovića, Sašku Sokolov. Nedavno je bila ovde jedna kineska ekipa sa Darkom Marićem, menadžerom, on je razgovarao sa vama, postoje neki planovi da se, da se odnosi prošire na Pirot i kineski grad. On imao jedan intervju u francuskom listu gde je lepo govorio o Pirotu, tako da i sa te strane očigledno da sport možemo da koristimo kao jednu dobru priliku za izlazak u svet. Pa, apsolutno, pa naši sportisti u Srbiji, srpski sportisti u svetu su najbolji ambasadori Srbije i naši rezultati su na mnogo većem nivou nego što je, na primjer, privreda u Srbiji ili opšti životni standard u Srbiji. Tako je, verovatno, i u Pirotu i zbog toga mi uložemo u sport. Ono što je namera je da pokušamo da zaista sportske klubove animiramo da iznedre osim osobnosti nekih kvaliteta. Ako možemo da internacionalizujemo Pirot i u tom smislu, u sportskom smislu, da nam dolaze ljudi iz inostranstva da ovde i predaju, i uče, i borave, to je odlična stvar, ali to ide dosta teško, to je skopčano sa infrastrukturom, to je skopčano sa kadrovima koji rade u sportu, to je skopčano sa ciljevima koji svaki sportski klub ima. Ono što ćemo se mi truditi je da sigurno omogućimo sportskim klubovima da normalno funkcionišu i da imaju dobru infrastrukturu. Kad kažete ulaganje u sport, svi misle samo na direktan novac koji mi dajemo sportskim klubovima. A pogledajte koliko imaju mogućnosti i koliko veći prostor za delovanje imaju što se tiče sportskih hala, terena. Pa Radnički, na primjer, ne plaća vodu, struju, korišćenje terena. Košarkaški klub ne plaća grejanje, ne samo košarkaški, nego mnogi klubovi, ne plaća grejanje hale, ne plaća obezbeđenje i tako dalje, tako dalje. Dakle, ta nematerijalna ulaganja se mere mnogo više nego što dajemo finansijsko ulaganje. Finansijsko ulaganje u sportu 2017. godine su bile preko 100 miliona dinara. To je ogroman iznos. Sa Kinezima hoće li biti neke saradnje? Vi ste počeli razgovore sa Darkom o tome. Nama je ta priča interesantna i mi bi voljeli da se ona širi. A ako su Kinezi došli ovde i bili zadovoljni, zašto ne bi došli opet? Neko pita otkud Kinezi. Ja kažem, pa interesantan smo grad. Ako imamo uslove i ovih meseci i po dva dana dok su ovde boravili Kinezi, oni su učinili za nas što se tiče promocije u sobstvenom gradu više nego što smo mi mogli da zamislimo. Znači svaki dan se pričalo o Pirotu u njihovom gradu i oni su prezadovoljni, mi smo prezadovoljni tom promocijom, ne samo u kineskom gradu, nego i čitavoj javnosti srpskoj. Svi su se pitali otkud Kinezi u Pirotu. Ja bih volio da ono što sam rekao, da mi internacionalizujemo sport u tom smislu. Gospodine gradonačelniče, mi smo na našem portalu najavili da ćemo razgovarati. Ovaj razgovor ide u 15 časova preko radija. Za neki sat vremena će biti postavljen na našem portalu. U poledan imate obaveze. Zamolit ću vas, pošto je stiglo dosta pitanja, ali telegrafski da odgovorimo ljudima. Osvjetljenje na putu od bolnice, bezbednost je ugrožena. To pitanje često postavljamo, a tu je malo toga do nas izgleda. Pa mi pripremamo tender za javno-privatno partnerstvo za osvjetljenje i očekujem da u 2018. rekonstruišemo kompletnu rasvetu u Pirotu. Procene naše su da će biti uloženo oko 700 do 800 hiljada eura. I mislim da ćemo bukvalno svaku sijalicu promeniti ili popraviti, pa ću u tom skladu odgovoriti. Mislim da samo malo strpljenja, a ako bude sve ok sa Komisijom za javno-privatno partnerstvo pri vladi Srbije,
očekujemo 2018. i potpisivanje ugovora i kompletnu promenu javne rasvete i značajne uštede, ali ne na uštrb kvaliteta, nego značajne uštede na računima. Mnogi hramove, manastire ste obnavljali, ulagali sredstva. Konkretno pitanje, da li možete pomognete crkvu u Kumanovu? Oni popravljaju krov. Mi smo ustanovili od pre dve godine jedan drugačiji način obnove i ulaganja u crkvene i verske objekte, a to je da radimo zajedno sa ljudima iz crkve i sa njima se dogovaramo koji su prioriteti i ja odgovaram vašem slušalcu da se obrati svom nadležnom parohu, svešteniku, a da on preko oca Miljana i ljudi koji su oca Dušana iz Tijobarske crkve se obrate nama. Dakle, raspoloženi smo, ali smo više sada okrenuti ka tome da sami sveštenici prave prioritete. Šta je sa uređenjem regionalnih puteva? Koridor je obećao s obzirom na stanje zbog radova na koridoru? Jeste, koridor je obećao. Kažu da nisu stigli ove godine da urade to zbog procedura. Ja očekujem da to urade u 2018. godini i ponovit ću koji su to putni pravci. Dakle, treba da urade putni pravac ka Babušnici od Sadikovog bunara, dokle smo stigli sa uređenjem, do sela Blata, zatim od Malog mosta do Kitke, prema Planinarskom domu, od sela Slavinje, odnosno Srećkovaca, tamo do Izatovaca, i od skretanja za Sukovo do manastira Sukovo. To su putni pravci koji treba da urade i koji su nam oni već verifikovali. Treba da urade još i jednu deonicu u Velikom Ivanovcu da povežu put od škole do magistralnog puta. Treba da urade put kroz selo Trnjanu i pričamo o tome da oni nastave ono što smo mi započeli kroz selo Bojsku Vržanu. To ćemo sad obići za nekih pola sata, sat vremena. Ako to oni ne urade, uradit ćemo mi. Dakle, ima još dosta planova za asfaltiranje za sledeću godinu. Ova pitanja su postavili ljudi i rekli nećete ih postaviti. Evo dokaza da ću ih postaviti. Ko raspisuje konkurs za prijem radnika na naplatnoj rampi? Ne znam. Putevi Srbije, verovatno. Ja koliko znam da su samo ljudi već na obuci. Ali to je u nadležnosti Puteva Srbije. Primetba je da ne ide preko nacionalne službe. Ne znam, verite. Znači, nije u moje nadležnosti. To je putnim pravcima tog tipa upravlja preuzeće Putevi Srbije i oni su zaduženi za naplatu. Aktor neredovno plaća piratskim radnicima. To je evidentno problem. Ja sam na taj problem ukazao i tadašnjem premijeru, sadašnjem predsedniku Srbije, na sastanku prošle godine u ovo vreme u Nišu. On je meni odgovorio otprilike, mi plaćamo redovno izvođače radova, ne možemo da ih natiramo da svoje obaveze redovno vrše prema podizvođačima, ali mislim da je ipak i taj razgovor urodio plodom i sastanak koji je Okružna privredna komora Pirota organizovala sa direktorom koridora Zoranom Babićem i sa izvođačima radova i sa upravo predstavnicima firme iz Pirota koje na neki način kreditiraju izgradnju koridora i prema kojima se mnogo tuguje. Ja mislim da je to urodilo plodom u smislu da se sada o tome priča i da su već pokrenute neke konkretne aktivnosti jer čujem da su neki došli do nekih para i naplate. Ali evidentno je nezadovoljstvo sa naše strane da pirotske firme koje dosta rade, a država plaća izvođačima, da se pirotskim firmama ne plaća. I ukazivat ćemo na taj problem i dalje. Još dva pitanja imam. Na Malom trgu, kod bivše modne kuće i doma vojske, oni konari su se raspali, neko je pokrao one šahte, kako se zove, ono gvožđe, poklopce, i hoće li se to konačno rešiti? Pa to ćemo popraviti, ali to je deo trga koji je ostao nerekonstruisan. Ovih dana smo raspisali javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije i uradit ćemo projektnu dokumentaciju. Želimo da nešto promenimo od materijala, da ne bude ni štampa, ni beton, ni postojeće peščan ploče i vidjet ćemo da li možemo sledeće godine da uradimo taj deo trga, ali će projektna dokumentacija biti urađena ove godine ili prvom polovinom sledeće. Kako komentarišete radove na Nišavi? Komentarišem da su potrebni bili, ali da se ne izvode onako kako smo mi želeli i da ćemo insistirati da se sve vrati u prethodno stanje, da ljudi budu zadovoljni i da svi budemo ponosni na Kej kao što je bio.
E sad dva pitanja. Duža su, ja ću ih skratiti. Novi zakon o stanovanju i održavanju zgrada, znate o čemu se radi, striktno će se primenjivati od 1.1.2018. godine. Verujem da gradonačelnik je ovo dobro upoznan sa zakonom i obavezama lokalne samouprave kao implementacijom zakona. Onda je postavio nekoliko pitanja, ja ću vam ih postaviti. Da, navodno, gradska uprava i vi lično niste pokazali potrebno interesovanje za saradnju sa njima. Sa kojim? Sa saradnju sa tim upravnicima zgrada. A po, u Pirotu imamo tri licencirana upravnika. Nema razloga, ja znam i koji su im poimenično, vjerojatno je to gospodin Srđan Tošić. Srđan Tošić iz Hidrocentrale postavio, s obzirom da su oni njegova supruga licencirani upravnici. Nije tačno da nismo pokazali interesovanja, mi samo na osnovu zakona donosimo podzakonska akta i treba doneti mnogo podzakonskih akata u nadležnosti naše lokalne samouprave. Jedan od tih akata jeste minimalna cena investicionog održavanja zgrada, minimalna cena održavanja zgrada, moramo da popišemo i napravimo katastar zgrada, moramo da omogućimo ljudima da se još licenciraju i izaberu svoje upravnike, ukoliko to ne urade, moramo da postavimo prinudne upravnike, da odredimo minimalnu cenu za te prinudne upravnike, od tuda je verovatno i njegov zahtev, on bi želeo verovatno da bude prinudni upravnik na 100 zgrada. To nećemo oći. Ne znam, oni insistiraju da razgovarate sa njima. Pa razgovarat ćemo, ali niko nije u preimustvu, pa ni on. E sad, jedno pitanje, on se veoma često javlja, naime, radi se o zapošljavanju osoba sa invaliditetom, on kaže da je američka vojska napravila objekat, ali da gradska uprava ne pokazuje veliko interesovanje, da navodno nekoga od 2000 potpisa da ima, a niste pozvali na sednicu Skupštine. Da, to je Zdravko Borošek, možda. Tako je. A ja ih već poznajem po pitanjima. ljudi misle da imaju genijalne ideje, ali to oni misle. A drugi misle da su njihove ideje nesprovodljive, a neki misle da su polusprovodljive. Ja ponekad trošim, ali ne previše energiju na takvi ljudi koji imaju genijalne ideje. Mislim da on ima dobre namere, ali da mu ideje nisu toliko sprovodljive koliko mislim. Gospodin Radračanić, mnogo hvala za razgovor da uradili. Ovo će vam emitovati na portalu, slušat će i naši slušalci. Čeka vas novi sastanak, ukrao sam 10 minuta više. Hvala vam lepo. Hvala i vama.